Ja sam Marija, završila sam psihologiju i bila sam učesnik HR izazova u kompaniji Manpower Group. Ja sam Ksenija Jovanović i ja sam prošla prošlogodišnji HR izazov u kompaniji Manpower. Moje ime je Ana i ja sam bila deo Manpower HR izazova. Pa pre svega sam program je osmišljen vrlo zanimljivo, a to znači da smo imali interaktivne radionice pre početka same prakse, što nam je negde dodatno dalo uvid u sam posao HR stručnjaka, pa smo negde imali i bolji uvid u samu praksu i kako bi ona izgledala. Najčešće kompanije nude prakse od 2 do 3 meseca. Mi smo ovde imali praksu od 6 meseci. Ne postoje problemi. To su sve izazovi koji su rešivi uz pomoć kolega koji su uvek tu i koji pružaju nesebičnu podršku i dele svoje znanje sa svima pa i sa nama koji smo tek ušli u kompaniju, što ja mislim da je jako bitno za mlade ljude koji tek počinju svoju karijeru. Open office je jedan onako vrsta atmosfere koja je odlična za rad, gde zaposleni mogu da otvoreno i opušteno komuniciraju jedni sa drugima, a takođe postoje i sobice za intervjue gde može da se ode ukoliko treba da se radi nešto nasamo i privatno. Kultura je vrlo otvorenog tipa u smislu da se uvažava moje mišljenje čak i kao praktikanta, da imam punu slobodu komunikacije sa kolegama, prosto nemate osjećaj da ste praktikant, nego imate osjećaj da ste full-time employee. Nakon 6 meseci prakse mogu da ponosno kažem da sam stvarno postala deo Manpower tima. I ono što je meni super i sjajno jeste što ja sebe vidim u ovoj kompaniji. Vidim sebe u nekim možda drugim mestima, ali o tom potom, prosto za neke stvari moraš da imaš iskustva, a pozicija na kojoj se trenutno nalazim je sjajna prilika da steknem to iskustvo. S obzirom da mladi ljudi negde kada kreću na praksu, da kažem, žele i nadaju se da će postojati mogućnost zaposlenja. Tako da moj primer je taj da to svakako je moguće, jer eto sad nakon 6 meseci mogu da kažem sa ponosom da sam zaposlena u kompaniji Manpower. Posle završenog HR izazova, pružena mi je mogućnost da napredujem tako što sam postala HR Administration Support Specialist. Manpower HR izazov je sjajna prilika za mlade ljude koji žele da svoje prvo radno iskustvo steknu u sjajnom timu, da izađu iz zone komfora, otkriju potencijale koje možda nisu ni znali da imaju, što sam sigurna da će kolege iz kompanije izvući iz njih.